U Mioničkoj opštini trenutno se realizuju do sada dva najveća projekta vodovodne infrastrukture. Grade se i rekonstruišu izvorišta koje će rešiti višedecenijske probleme u vodosnabdevanju većeg dela te opštine. Naša ekipa bila je na gradilištu jednog od dva Mionička izvorišta. Izvorište Orlovac jedno je od najznačajnijih za vodosnabdevanje Mioničke opštine. U proteklih 50 godina njegova izdašnost od 22 litra nije nizbliza korišćena zbog zastarele vodovodne mreže i azbestnih cevi. Zamena dotrajalih azbestnih cevi novim većim cevovodom posebno je obradovala meštane Osečenice i susednih sela. Mnogo će značiti ovaj, bio je star cevovod 50 godina, izvorište isto bilo, ništa nije građeno. Došlo je vreme i to da će da se uradi cevovod, bilo je izvorište staro. Šta da kažem, bit će dobro i za nas meštane i za ostala sela, Osečenicu, Brežđe, Ključ, Tolić. Izvorište Orlovac bit će u potpunosti rekonstruisano i povezano sa novim cevovodom tokom leta. Očekuje se da tada bude završena i izgradnja ključkih vrela. Ova dva projekta obezbedit će bolje vodosnabdevanje za 20 sela i Mionicu. Samom rekonstrukcijom ovog vodoizvorišta i cevovoda imat ćemo preko 80% uštede same vode. Znači, pored toga, moramo pomenuti da, zahvaljujući sredstvima Europske unije, mi smo zajedno sa njima ušli u ovaj projekat. Projekat je 58 miliona dinara i to je za nas veoma, veoma značajno. Radimo još jedan veliki projekat. Iz tog vodoizvorišta, ključka vrela koja je trenutno u funkciji, koja se gradi, sadevaće se čak 12 sela u našoj opštini, to je trećina naše opštine. Ta dva projekta iznose preko 190 miliona dinara zajedno i to je nešto što je jako, jako važno za sve građane koji žive na našoj teritoriji. Prioritetno rešavanje vodosnabdevanja u Mioničkoj opštini u proteklih 10 godina održano je sa više od 800 miliona dinara. Pripremaju se projekti za izgradnju još 5 seoskih vodovoda u naredne godine.